I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi videoklip. Kao što vidite braćo, danas radimo reakciju na Jankovu novu pesmu. Znači nedavno Janko izbacio pre par sati pesmu koja ne znam kako se zove, zato što stvarno ne znam ništa, već zove Ide gas. To sam čuo na live streamu. Tako da braćo, samo da kažemo pre klipa, subscribeujte se ljudi, uključite notifikacije obavezno. Znači ovaj klip braćo, ako bi mogao da dođe do 500 lajkova, znači dobra je prošla reakcija na Bakinu pesmu, 2000 pregleda, ali ajde ova reakcija na Janku pesmu, pošto je lud lik, da dođe barem do 500 lajkova. By the way ljudi, pre samog klipa, samo da znate ljudi, znači da se subscribeujete na sponzora, znači sad ću vam kažem kako se to radi, znači sponzor ide ovog klipa, jeste Ben Laden BTC. Evo ljudi, znači ovako mi izgleda kanal, piše ovdje crveni subscribe, znači trebate ljudi klikati subscribe i uključiti notifikacije. Naravno ljudi, ako ste dovoljno lojalni i ako me volite, što bi se reklo, idite ljudi na Instagram i bacite follow na Matije Gačić Instagram profil, znači to je ljudi moj main profil, što mislim main tamo gdje se ja slikam i to, a moj ljudi glavni profil za YouTube i te stvari jeste Instagram Random Iguana, samo sekundu, Insta, ajde nađi se, evo ga, Instagram Random Iguana, znači vidim na ovom Instagram profilu imam 2421 pratioca, tako da braćo, eto, followite na Instagramu ako vas bilo šta zanima, ako želite vidite story i tako te stvari. Još jednom kažem, sabujte se na sponzora, link će biti u deskripciji. I da ljudi, volim vas sve, izvinite ljudi malo frizuri, frizure očajna brate, znači frizure užasno, nisam pravo kosu vidi dva dana, nisam vidi pravo kosu. Dva dana chat, znači bukvalno ono, chat, bravo chat, znači bukvalno kosa mi je užasna, ali znate kako ljudi, nekad moramo biti uhvaćeni, nespremni za ove klipove, tako da eto, ništa da ne držimo mnogo, idemo, kucamo pesmu, kucamo Janko, pošto ne znam kako zove pesma, pesma zove Ide gas, za jedan sat ima 200.000 pregleda, što je sasvim dobro, tako da hajmo dođemo u reakciju. A neću ništa, evo ga. Okej, neću ništa opet. A da, neću ništa opet. Samo sekundu ljudi, samo sekundu. Moram ovo uraditi ovako. I da stavim ove druge slušalice za mikrofon. Za ovaj zvuk. Za ovaj zvuk, da. Okej. Okej. Ej. Ok, nije morao da ubaci ovo sa Laurom na početku, samo vidio da li počne zvuk do kraja. Jeste, ok. Ubaci ovo sa Laurom ovaj deo. Ej. Vozi, vozi. Najveća bitanga koja vi nećete moći nikada. Tvoja ribica sa mnom se slikala. Vidim da sada sa mnom bi se pička. Nikada tvoja ribica sa mnom se slikala. Ova njegova devojka prošli koja je već tako meni bila lepa da to nije realno. Baš je imala, mislim baš je imala lepe oči. Tako da ono svaka čast za Janka, baš mu ono riba mu je bila top iskreno. Kako mi je brate gledaj slušalice ovdje. Halo brate. Kala, vidim da sada sa mnom bi se piskala. Ide gas, kaj je big. Bijem jako, zato aj ne seri. What the fuck man, šta je meni? Ovim flowom ste sam leveni. A jer on to kroz cijelu pesmu ubacuje valjda isečke iz njegovih prošlih pesama, ili se to meni tako čini? Ne ide život, ali ide gas. Ne ide život, ali ide gas. Ne ide život, ali ide gas. Gas, gas. Sad ide gas, gas, gas. Da, kao što vidite, znači njegov spot se bazira definitivno na tome da je isekao sve neke njegove stare klipove ili tako nešto i spojio je sve u kao jedan spot. Pesma vozi, znači ide gas, to najviše ćete čuti kod mene, pogotovo na storijima i to. Ali da, za sada pesma ima jako dobog ritma, svaka čast Janko. Na ekranu imam tikove, na Balkanu imam najjače klipove i najjače pratioce pri tome. Ide gaz, Janko snima samo hitove. Klik, klak, bum. Nisi znao, jako trojšem ti. Wow, okej, ovo je dobar beat bio, ovo je sve bilo zapravo dobro.
Ovo je bilo stvarno dobro. Bravo, za sad dobra pesma. Kako mi je frizura sjebana? Oh my god. Izvinite ljudi za frizuru, ne mogu ništa. Ima džabe sam taj trud. Svi se krse, ljudi kažu da sam lud. Ne Ovo sa razumem. zmijom, brate, ne znam koga su, da li su onog Miloša prenkuli sa zmijom, jer tako je, ne znam, ne mogu setim i onog crnog. Brate, likovi se usrali ljudi, znači ljudi, verujte mi da ja vidim zmiju u krevetu, pitona onako ljudi, ja se ne bi usrao, zato što jednostavno, još od kad sam bio mali, jednostavno gotivim guštere, gotivim ta sranja, jednostavno kad bih vidio zmiju, gledao bih samo način kako na primjer da je skloni, pošto je iskreno opasna životinja, ali ne bi se baš toliko usrao, zato što jednostavno, eto, meni su ti zmije iskreno ekstra životinje, kako me dave ove slušalice, meni su iskreno zmije ekstra životinje, znači samo nemoj da ih prvi da ih diraš i to je to, brate. Koliko kenjam. Like ljudi, ovaj klik, idemo do 500 lajkova, svi like, brzo. Kako to, ponašam se previše bahato, samo gas nikako lagano, sve gori gori gori, se previše bahato, samo gas nikako Vidi čodu, če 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 umem, kako to, ponašam se previše bahato, samo gas O, vidi čodin triceps, gledaj ga čoda, brate. Gle. Čoda trenira, opa. Nikako lagano, sve gori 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 kao pakao, Ej. ide Panjković gas, ej, ide Janković gas, Jer on to rekao, ide Panjković gas, onaj frizer. ide Panjković Ej! gas, ej, ide Janković gas. What the fuck, zašto mi bacio ide Panjković gas, ide Janković gas? Ne ide život, ali ide gas. Ne ide život, ali ide gas. Ne ide život, ali ide Da? gas. Gas, gas. Sad ide gas, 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 Cringe, gas, cringe ler. gas, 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 sad ide gas, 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 Gas. gas, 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 sad ide Da. gas, gas. Mogu prepoznati dosta ovih klipova koje je on snimao na svom kanalu u ovom spotu, znači da, generalno njegov spot se bazira na tome da je spojio sve svoje stare klipove u pesmu koja se zove Ide gaz. Za sada ljudi, dobra pesma, baš dobra pesma. Čekaj samo, čekaj, malo iskopiram baku praseta, pre nego što završi pesma, idemo Duš. F, samo sekundu. Idemo ljudi, numpad, ok. Numpad šta? Ja sam ljudi zabao. Notepad. Ja kažem numpad. Ok, ovako. Spot. Znači, realno, spot. Desetka. Iskreno, ljudi, ne. Devetka. Devetka, zašto? Zato što... Ako bi bilo desetka, onda bi moralo bude savršeno, a nije baš savršeno, tako da, ono... Kenjam uglavnom, ali nije desetka. Pesma... Ono... Mislim, dobra pesma, iskreno, rime, ono, isu spec. Dobre, 10, iskreno 10, ajde. Ali možda malo, u stvari nije, dobre, okej. I na kraju tematika. Tematika, ide gas, gubljenje, cringe alert, 10. Konačan skor, 29. GG, eto, cenili smo pesmu. Ajmo dalje. Nike, yep. Dobra pesma, dobra, GG, bravo. What the fuck, šta je ubacio? Pesma by the way od 4K snimana. GG. Wow, like, okej, okay. Zašto imam 2000 dislajkova? Pesma jako dobra. Da, pesma je ljudi dobra. Svaka čast, iskreno, eto, 29 od 30. Znači, samo što bi malo ubacio kad je već ide gas pesma, ubacio možda neki... Ne znam, mislim, pesma ide, ali kao nekako malo ravna, ako me razumete. Kao da je pesma malo ravna. Ali da, eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Koristite ljudi u shopu Sats, jt donice tarano, donice tiguan ako kupite neke produkte. Obavezno ljudi slikajte i šaljite ljudi na Instagram, obavezno ljudi se joinite ljudi ETC klan, znači imam svoj klan koji zove ETC, joinite se ljudi u Discordu, tamo mi šaljite slike kada kupite nešto sa mojim kodom ili šaljite na Instagramu, nebitno, imate ljudi tryout za klan,
By the way, ljudi, followite, znači random igona Instagram, Matije Gac Instagram, onda ko nije saban na sponzor koji zove Ben Laden BTC, znači ljudi, klikite subscribe i uključite notifikaciju koja je sponzor ovog klipa. Tako da, eto ljudi, volim vam sve, ovo je bio ljudi video, Janko ide gas, mi ljudi još malo idemo jako do 10k subova. Ne znam šta kažem, pozdrav i za V-Bucks prodaju koji mi je napravio thumbnail za ovaj video. I to je to ljudi, volim vas sve, veliki pozdrav i ćao. Bravo brate, gasim kameru ovako ručno, ajde pozdrav ljudi.